Kučko, idemo van da se potučemo sada. Ne. Sad ću. Ja... Molim, čemu vi govorite? Ja sam Jehovin svedok. Najveći na svetu. Kula stražara i te stvari. Stvarno. Nemoj da me zajebavaš. Ja sam Jehovin svedok. Pa ja sam isto. Mi smo dvojica Jehovi svedoci. Ja ti kažem. I zona je. Jeho mi svedok. Ja sam Jeho mi svedok. Ljuljaj, ljuške, pojeli smo kruške. Ljuljaj, ljuške, pojeli smo kruške. Pa šta ti misliš, da li bi bilo vredno da mi naguzimo onoga debelog sami? Pa ne znam, eno ga dolazi. Sad ćemo ga mi u šumi naguziti. Pa dobro, svi ćemo ga guziti zajedno. Napravit ćemo njemu čmar otvoriti. Neka vidi sve da on ima čmar. Ja mislim tako. Ej, vas dvoje, šta radite? Ništa, samo pričamo o tvom čmaru. Molim? Molim? Pričamo o tvom čmaru, velikom, širokom. Kako smo